razloga je to najčešće nosiš. Rakice, s obzirom da su ovoliko visoke temperature, evo najavili su sutra preko 40, onda najčešće sam u haljinama, papučama, što laganije. U čemu misliš da izgledaš najseksapilnije? Evo ovom sada što sam obučena, da ova majica na jedno rame, meni to nekako mislim da mi baš lepo stoji. I nove naočare. A, eto, videla si nove naočare, da. Da pokažemo, vidi kako su dobre, prelepe, da. Eto, nove naočare, da, kao modni detalj. Mislim da su naočare stvarno važne, zato što možeš da obučeš bilo šta, ako imaš dobre naočare, to nekako ume da izvuče kombinaciju. Na koja tvoja kupovina zaslužuje titulu najveći promoćaj? Jo, imam ih toliko. Nemam samo jednu kupovinu. To se desi obično kada sam besna ili nervozna, onda odem nešto da kupim i kupim, eto, čisto da bih kupila. I onda shvatim kada dođem kući da to meni uopšte ne stoji. E, onda idi, vraćaj, menjaj i tako dalje. Ili ako ne mogu ni da vratim, ni da zamenim, onda poklonim nekome. Promašaj teško napravim kada je odabir cipela u pitanju, ali mi se desilo i to, na primjer, da sam kupila baletanke koje su mi bile knap, misleći da će one da se rašire od nošenja, ali to nije tačno, tako da, a lepe su baletanke, a nisam mogla da vratim jer sam ih kupila u inostranstvu i eto, to je to. Jesi li od onih žena kod kojih šoping popravlja raspoloženje? Pa popravlja trenutno, popravlja trenutno, ume da popravi raspoloženje, kako da ne, meni barem, ali ume i da pokvari kada shvatim da sam pogrešnu stvar uzela. Ali dobro, uglavnom ume da popravi. Gde su inostranstvo najlepše kupuje? U Milanu. Meni barem, ne znam, zato što mi sve tu na jednom mestu i ne moram mnogo da pešačim, nego su sve radnje jedna do druge i to mi je odlično. Što dominira tvojim ormarima sve kad bi otvorio? Cipele i tašne. Jel ima neke boje, neki oblik koji ti je onako omiljen ili... Ja retko kombinujem, mislim pravim te neke, da imam sad nešto u boji. Uglavnom kod mene crna, bež, bela, brown. To su te neke meni osnovne boje. Umem da sa nekom torbom možda presečem tu kombinaciju. Evo, verovali ili ne, kupila sam ljubičastu haljinu i osmelila sam se, ali lepo mi stoji. Ali tako nekako sam ja vrlo klasična, jednostavna i to su moje boje. Ja nemam cvetne dezene, naprimjer to mi užasno stoji. Šareno mi užasno stoji. Ili barem ja nisam navikla da vidim sebe u takvim kombinacijama. Ili brzo kupuješ? Ako mi se svidi na prvu, onda kupim, da. Ali dešavalo se i da razmišljam, premišljam. Mada uvijek kada sam razmišljala i premišljala, onda sam nekako shvatim da tu umem da omašim. Ako mi se stvarno svidi stvar na prvu loptu, onda je to super pogodak. E, je li modna ljubav slepa ili umeš da kažeš ne, ovo ne vredi toliko para? O, kako teško pitanje. Pa dobro, ima za neke stvari koje ne bih dala ne znam koji novac. Mislim da umeju ovi modni dizajneri svetski da preteraju sa cenama stvarno. Tako da to mi je bez veze da dajem tako nekako velike pare za stvari. Da bi svi svetski dizajneri hteli tebe za zaštitno lice, koga bi ti odabrala da mu bude dobro? Pa da, to sam odmah znam. Dakle, Chanel. Sviđa mi se taj njihov stil, ja da mogu, ja bi se tamo oblačila, isključivo. Da, stvarno je lepo i pogotovo dok je Karl Lagerfeld kreirao za Chanel, stvarno, onako, sviđa mi se sve što oni prikažu i to je odlično. Šta je ko smo mišljaju najveći modni greh? Najveći modni greh? Kad vidim, pa ima ih kod žene ili kod muškaraca? Kod jednog i kod drugog vidiš? Pa kod žena ne volim da vidim to mini suknja i dekolte, na primjer. To mi nikako ne ide. Ne volim da vidim žene koje su devojke mlade, koje su obučene u 12 popodne kao da je 12 uveče. Ne volim saten, to mi je katastrofa. Ne volim kada vidim, na primjer, znate oni turisti što nose bele čarape na sandale? Ja ne znam kako to i odakle. Ali dobro. Šta još? Pa eto, ne volim sa preterivanjem. Možda, eto, zato što sam ja takva, pa onda sve što je previše, to nije dobro. A za muškarce šta je najveći greh? Jao, za muškarce, ne znam šta je sa našim muškarcima, stvarno. To kad vidim uske farmerke, uska majica, kostur glave na tim majicama, ti printovi,
To mi se nikako ne sviđa. Ja mislim da je najjednostavnije dobar neki džins, bela košulja, neke mokasine i taj muškarac je ono, spreman za izlazak, može i preko dana, može i preko može i uveče, tako da, eto to, ali ne znam, nekako čini mi se da treba mnogo više raditi na, ovim, na muškoj modi nego na ženskoj. Da li tvoj partner ili sestra mogu da ti kupe odeću i da to bude baš pogođeno? Pa mogu, ako im ja kažem šta da kupe. E, ali nije, sestra mi je sad, na primjer, za rođendan uzela papuče jedne i odlične su. I dobro, ume ona da mi izabere i sandale, na primjer, kao to mi je isto kupila za prošli rođendan. Ona zna šta se meni svi, mislim, zna šta najviše volim, to su cipele, sandale i onda ona tu nemaš i stvarno za sada je pogodila i broj i, ovaj, i dopada mi se to što mi je uzela, tako da ume da izabere. A, desilo mi se ja da naručim, na primjer, evo sad mi se poslednji put desilo da sam kupovala neke papuče i tražila sam 38, dobila sam 38, onda sam shvatila da su male, papuče nisu ovde kupljene, onda sam ja vratila nazad, sada čekam 38 i po. Prasla mi je noga, Brankice, da li veruješ? Pa, retko kada, zato što se pogotovo je stvarno nezgodno kupovati cipele. Jer mi se desilo, eto ja sam broj 38, ali mi se desilo da mi budu male i onda to moram da vraćam i tako dalje. Tako da tu nekako se trudim ipak da probam kada otputujem negde. Međutim, sad ova korona i ova pandemija nas je natrala sve da pređemo na online kupovinu, što ne volim. Ja više volim kada odem u radnju i kada probam i kada vidim kako mi to stoji i mnogo mi je zanimljivije i lepše nego ovako ovo nekako naručim kao da nisam ni kupila, nemam taj osjećaj. I na kraju, ili imaš omiljene sandale i cipele ili tašnu ili sve kao deca? E, omiljeno mi je ono što mi je novo i onda to umem da nosim, to mi bude omiljeno, pa onda čekam nešto drugo. Opet nešto novo? Tako je.